Mihajlo, dobar dan. Dobro se vratio. Ja bih rekao da od tvog povratka ili dolaska nekako počinje sve s prvim timom, tako da neka se ne naljute oni koji su ovih nekoliko dana radili u klubu, ali ipak od danas vidim da je sve drugačije. Ono što prvo želim da te pitam, to je Litvanija je za tobom i o tome ću pri kraju, ali pretpostavljam da je sve to što si i tamo doživeo na neki način samo još jedan iskorak tvoj u dalje karijeri. Jeste, jedno veliko iskustvo, stvarno mi je bilo velika prilika i čast da radim prvo sa najtalentovanijim momcima i igračima koje mi imamo trenutno u Srbiji. Nažalost, nisu baš bili svi tu. Odišli smo na prvenstvo bukvalno sa B timom, svaka čast i momcima koji su otišli iz Garana na terenu i borili se za grb naš, ali opet sam imao priliku da radim sa momcima koji su mi i tekako motivisali i sa velikom željom sam došao za prvo danas im da radim. Ovo moje pitanje se odnosi više na tebe. Pretpostavljam da si i kao trener i kao mlad čovek koji je video jedan veliki svet. Sve te reprezentacije smo bili na jednom mestu, smo bili smešteni u istom hotelu, dosta poznanstva, novi kontakta, neki novi načini rada. Sa mnogim poznatim ljudima, novinarima. To je normalna stvar i mislim da je to nešto što ne može da se vidi u Srbiji, u Pirotu pa i u Srbiji svakog dana, tako da je stvarno nešto što jednostavno ću se potruditi da u nekom narednom periodu prenesem deo toga i ovdje u Pirotu. Upravo to. Vratio si se i sad kreće sve ovo iznova. Dakle, tvoja još jedna godina u kojoj očekujemo da se radujemo ponovo. Kako je počelo? Pa dobro je počelo. Moj pomoćni trener je stvarno to dobro radio i točno se vidio da ovi momci su nedelju dana dobro trenirali. Ja sam došao, zatekao sam, sa mojim dolaskom došao, Vuk je već bio ovde na probi. Došao je Ćeranić na poziciji 1 na probu. Vuk, izvini, ko je Vuk? Vuk Miladinović. On je odakle? Momak iz Beograda. Doveli smo Ćeranića, istog momak koji je došao iz Beograda, igrao u mladim selekcijama Crvene zvezde poslednje sezone, igrao u Finskoj prvu ligu, tako da velike želimo da se, kao što sam i rekao, želimo da popunimo ona upražnjena mesta koji su, znači da popunimo ona deficitna mesta, popunili smo, trenutno tražimo tu poziciju 1, poziciju 2. Evo, danas smo se dogovorili sa Dragašom Mogu, koji je prošle godine nastupao za ekipu Tamiš i igrao Superligu, što mislim da je možda od jedno od većih pojačanja u B-ligi. Vratio se Lazar, tu je Dušan Filipović, Lazar Rašić se vratio. Lazar Filipović, tu su naravno i naši prijateljci, Admatija Mladenović i Pendić. Naravno, ne smijem da zaboravim iz Kansije koji se vratio i smatram da će i tekako njegovo prisustvo i njegova igra nam je tekako falila prošle godine, nadam se da će ove godine pomoći. Tu još ne znamo šta se dešava oko Rajičevića, trebalo bi ovih dana da dobijemo informaciju da li će on biti deo tima ili ne, ali mi ćemo biti maksimalno strpljivi. Trebalo bi u ponedeljak da dođe još jedan momak na poziciji 2 iz zemunske mladosti, tako da otprilike mislim da ćemo uspeti da napravimo nekakav tim kako svi poželimo. Tvoja pozicija i prošle godine, a i ove godine ojačana što se tiče tog dela razgovora, pregovora sa igračima, tako da pretpostavljam da biraš, da se ne zatrčavaš u svemu tome. Onaj roster prošle godine bio dobar, hoće li ovaj biti sličan onome ili možda bolje? Ako se sećate, vi smo prošle godine u poslednjim sekundi doveli igrača koji je tekako pravio razliku na terenu, pričamo o Daniloviću. Naravno, na osnovu sopstvenog iskustva od prošle sezone, želao sam da nam se to ne ponovi i da što pre dovedemo pre svega igrača na poziciji 5 i igrača na poziciji 1 koji su najbitniji u toj celokupnoj ekipi. Imali smo prošle sezone i Filipovića, imamo i Firašića, imamo svoje momke koji su pokazali da su dobri, tako da to su samo te pozicije koje želimo da dovedemo, da jednostavno sledeće godine da mirno imamo nekih mesec dana zajedničkog rada i da se dovoljno dobro pripremimo za prvenstvo. Ovo što smo doveli, moći će da igra, u onom smislu da igra. Još ne znamo za ovu dvojicu, znači oni su još tu na probi, a što se tiče ovih Dragaša je već potpisao, dogovorio se sa nama, tako da preostaje da vidimo na tu poziciju 1 i 2. Dakle, tu nije zatvoreno, 1 i 2. Još nije zatvoreno, naravno, ovi su momci još i juče su došli, još imamo vreme da ih pogledamo. Vuk, vidite kako, ja sam ga vidio tek na jednom treningu, ne mogu na osnovu jednog treninga da donesem neki zaključak, ali
mislim da ima dovoljno vremena, prvenstvo je tek počinje 4. oktobra, bit će tu dosta igrača na probi, ali oto pa to. Dakle, nije zaokružen roster, ovo pričamo samo o trenutnom stanju. Tako, mi imamo prosto do prvog. Ovi što sad ovde rade, to je samo to što je za sad, je li tako? Pa do, nema ih malo. Pa ne, ovo je 12 igrača, tu smo vratili i Piroćanca Stefanovića, koji je momak koji prošle godine igrao Dimitrovgradu. Opet pričamo, tu je Borko, naravno, Piroćanac, Maluka, koji je sada stari godinu dana. Ojačao je, da, i tako da mislim da će imati malo za značajniju minutažu nego u prošle sezone. Tako da sve što je u trenutnu Pirotu, što su igrači koji mogu da prate prvi trening, prvi tima su ovde, to je to. Znam da se otimate za termine u hali, to je opšte poznata stvar dugogodišnja. Kako ćete raditi? Evo, radimo, do 1. septembra ćemo raditi u ovom terminu od 6:30. Ujutru smo na stadionu u teretani, posle teretani uđemo u salu, tako da mislim da smo uspeli sa ljudima iz drugih klubova, imamo odličnu saradnju, nema nikakvih problema, mislim da smo uspeli da napravimo jedan dobar odnos i evo, priliku im se zahvaljujem i mislim da ćemo uspeti da uskladimo termine i da svi mi budemo, sve pirotske ekipe budu uspešne ove sezone. Za razliku od drugih klubova, čak i nekih pirotskih, vi ostajete ovde do početka prvenstva, a kad ćemo moći da počnemo gledamo utakmice? To je sam, kao što sam rekao, početkom oktobra, mislim 4. oktobra, ta prva nedelja. Ne, ne, kad trening utakmice? Hoće biti nekog turnira? Da, igrat ćemo najvratno tri turnira, igrat ćemo u Leskovcu, Nišu i Knjaževcu. Naravno, i pred domaćom publikom ćemo igrati utakmice neke sa, još nismo to govorili, utakmice s kim i šta, ali otprilike u planu nam je da odigramo nekih 10 utakmica. Do početka. Prvenstvo počinje? Rekao sam 4. oktobra, to prva nedelja oktobra, još se ne zna koje će ekipe učestvovati. E, to me interesuje, kakva je situacija, šta se zna, šta se ne zna? Situacija je da će učestvovati jedna ekipa koja se zove Dinamik, otkupila je mesto, mislim, Meridijana. To je jedna stvar. Druga stvar, ovi ekipi iz Srpske lige, Beko, Zlatibor, igraće KK Niš i Banovci, mislim, Banovci, već ekipa iz Vojvodine. I to je to. To je i oni ekipa od prošle sezone. A šta je sa onom pričom, te ne znam, Jagodina neće moći te napraviti? To stvarno ne znam, te stvari u prvi tim od prve lige ne znam šta se tu dešava. Priča se i da će se napravi fuzi između Vojvodine, da će jedna od Vojvodine, izvorna Vojvodina koja igra u B ligi, igra prvu ligu. Stvarno ne znam i u ovom trenutku se bavim samo našim timom. Pitan zbog toga da ne postoji nikakva mogućnost eventualna da se nešto promeni da bi se popili za rang više. Jesmo to raščistili s tim? Pa nema, raščistili sam, mislim da u klubu. Da se ne bavimo nekim iluzijama. Da igramo tu prvu ligu, ali kao u principu finansijski problem to ne možemo to da ispratimo. Ali dobro, mi ima otom potom, bit će te prve lige, mislim da treba malo... Ali kroz prvenstvo ćemo. Tako, kroz prvenstvo ćemo mi da poštevamo. Mihajlo, neka je sa srećom. Hvala, takođe.